Još volim čaranje i zeze, još volim debele pice. Ajde ti. Predstavi. Ja sam žena. Ja visoko kvalifikovana vraća. Niša je kvalifikovana. Niša je kvalifikovana. Nego? Nego? Kako su nabavila sijamske mačke 30 dana. A vi? Pa vi ste, ako mogu da primetim, sigurno neka opaka iz zla veštica. Opaka. Malo sutra opaka. Opasnija je besna grica od mene. Da. Za koga? Za ono kako se bude najviše voda. I eto, pa se mu izgleda.